I pozdrav svima! Evo igramo, znači snimat ću igrice i sa neta. Pa da krenemo, znači snimam Turbo Racing 3, Šangaj, da. Evo sa mnom je moj drug Veljko. Znači da, dajte, vaša briga. Znači igrao sam ovu igricu, veoma cool. Znači ne smijete, morate budete prvi da ne budete eliminisani. Evo, Wind Race prvi, Wind Racing Last Dead, aha. Dobro, evo, ready? Yes, go! Prije da bi skrenuo, vidim. Koji? Čekaj. Jebote, gledajte ovo. Ja, ima for automobili, sam kada bude čupno. Reci. Znači, brate, što sklanjaš automobile. Ljudi, ne znam samo zašto mi, znači, pitaću, da mi to kažete u komentaru, zašto neće da mi otvara Minecraft. Znači, skinuo sam Java verziju 7, znači, ko mi je tražio. 11. Šta bi 11? Java 7 pa ono... Update 11. Update 11. Idemo malo ovo. I šta onda? Znači ja sam skinuo Minecraft 1.6.2 zašto moj drug ima taj pa ono da igramo zajedno, da. I sad, ja imam taj. Da. I sad, ja, znači skije sve to lepo, mi kaže da zahtjeva Java 7, ja to skinem. I on mi, sve lepo. Sve znači odradim i on mi na kraju kaže, znači da je moj folder, pa moje ime, lib, pa ona kod crtica i 386 i onda tu još nešto i onda kaže CMG, nije pronađen, kao korupt. Sad ne znam kako to popravim, ako znate to malo se u komu kažete. Ja mu kažem da skide se Softonikom, on kaže neće. Pa zašto sam skide sa Softonikom i virus sam bacio, znači zavisi kako je. Morao sam da restartujem komp. Ali ja sad se vratimo na igricu, to jest evo sad će kraj. A ne, snimi dve. Šta dve, jednu trku, čisto. Snimi dve, mnogo će kratka bude. Znači ja sad da se video klip. Znači čisto da vam pokažem kakva igrica i naravno skinite ako hoćete. I ljudi... Nabuđi nešto malo pa. Na baš video neću ovo nikad. Ljudi, to je bilo to, komentarišite, šerujte, obavezno subscribeujte, ako sa 10 suba će da bude neki giveaway, znači ono prvi. I to je to, ćao.